da znam kako mirišu zvezdano njušio Majina stopala pa našao zamjerku, novim potezom zgrozio javnost. Zvezdan Slavnić i Maja Marinković razgovarali su o stopalima i mirisali njena. Baš imam lepe nokte, rekla je Maja. Ovaj ti je malo bangav prst, ali okej, rekao je Zvezdan. Nemoj da si bezobrazan, baš su lepi. Svako mi je apsolutno to i rekao, ne možeš to da mi kažeš. Najljepši su. Napolju uvijek imam French ili crvene nokte i to izgleda top. French najviše volim, rekla je Maja. Jesu, lepe su ti noge, rekao je Zvezdan. Vidiš kako su nežne, rekla je Maja. Ja sam provjeravam da znam kako mirišu, da se ne uplašim, rekao je Zvezdan.